Anđela. Ja sam Nađa. I dobrodošli u naš novi video. Tako je! Danas prezanimljiv video za vas. Koji se zove? Zašto nas ovo uvijek? Namjerno si rekao koji se zove. Ne. Šta devojke kažu, a šta zapravo misle tokom raskida? To jest, dok raskidaju. Tako je. Okej, vi mislite da muškarci uvijek imaju najbolje laži. I devojke ih imaju. Šta devojke kažu? Moramo da pričamo. Šta zapravo misle? Spremi se da smizdriš. Šta devojke kažu? Znam da si me prevario. Šta zapravo misle? Ne, ne izgleda mi kao da me prevario. A ako kaže da me prevario, onda ću ja da kažem da je on kriv za raskid, ja ćemo da bude kriv za raskid. Ali ako me nije prevario, ako me nije prevario, onda ću kažem da je lažo i da je glupo. Šta devojke kažu? Između nas nije više kao pre, mislim, sve me ovo guši. Šta zapravo misle? Aj ti me jednako smaraš. Šta devojke kažu? Da li shvataš šta radiš? Pišeš mi samo 10 puta dnevno. Ne obraćaš pažnju na mene na žurkama. Baš te briga za mene. Ne, ja nisam u ovoj vezi da bih patila. Šta zapravo misle? Evo ga, osjeća krivicu. Beka, osjeća krivicu. Šta devojke kažu? Izvini, ali ne mogu da ti verujem. Šta zapravo misle? Dobro, iskreno prevela sam te 41 puta, ali vidim se kako gledaš ovu bajkom u plavuću u plavim baletankama. Šta devojke kažu? Ne mogu da zaboravim bivšeg. Šta zapravo misle? Odbučira me je! Devojke kažu. Izvini, ali trenutno stvarno ne mogu da prihvatim tu obavezu. Razumi me. Šta zapravo misle? Trenutno samo želim da pijem, da se zabavljam i da izlazim sa svojim drugaricama i ne trebaš mi ti da mi stojiš na putu. Šta devojke kažu? Mislim da nisam više zaljubljena, stvarno ne znam zašto. Šta zapravo misle? Smaraš me do pola, do bola me smaraš. Kad te vidim smaraš me, kad te ne vidim smaraš me, kad smo zajedno. Šta devojke kažu? Iskreno, mislim da mi treba vremena da shvatim šta želim. Da napravimo pauzu? Šta zapravo misle? Okej, treba malo vremena da budem. Sigurno da neću da nađem boljeg od tebe. I ako ne nađem, bim, vratim se nazad. Šta devojke kažu? Ne znam više šta osjećam. Izgubljena sam u svojim osjećanjima. Ne želim da se nadaš. Mislim da je bolje da prekinemo ovdje. Šta zapravo misle? Bila sam mrtva pijana, jedina greška koju sam napravila je to što sam te poljubila. Sad treba da patim ceo život zbog toga. Ma kako da ne? Šta devojke kažu? Slušaj, mnogo sam sama razmišljala o svemu dosta vremena. I moje srce je odlučilo. Žao mi je, ostavljam te. Šta je rekla pre 2 minuta? Bože, pa kako ti je vidio koja se pomoći? Šta da kažem, šta da kažem, ne znam šta da kažem. Šta devojke kažu? Ti si stvarno divan, dečko, ali iskreno ja nisam dovoljno dobra za tebe, stvarno. Šta zapravo misle? Nemaš pojma da se ljubiš. Bljak, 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 znači sve mi izbalaviš, svaki put me udaviš i plašim se da se udavi kao u nekom moru koliko mi izbalaviš. Šta devojke kažu? Nisam spremna za dugu vezu, ali možemo da ostanemo prijatelji. Ja se ne ljutiš. Šta zapravo misle? Slušaj! Mare, dosta da si nezanimljiv, ne zoli me više. E, ali pošto sada čuvam te kao plan B. Šta devojke kažu? Ovo je bila stvarno ozbiljna veza koja mi je donela mnogo toga. Šta zapravo misle? Pogotovo mora letovanje, zimovanje, restorane, a onaj lančić, da, iPhone-u. Tako da, ajde, hvala ti da ti, bye bye. Šta devojke kažu? Ovo je najteži trenutak u mom životu. Šta zapravo misle? Ajde, plaći! Ajde! Nikako da krenu! I to je to, sad znaju. I nadamo se da vam se svidelo!
Tako je, mi smo malo i preterivale, malo i malo manje, da bi vam bilo zanimljivo i da bi vam bilo smiješno, i ako smo nešto zaboravile, obavezno nam kažite. Like, comment, subscribe, obavezno subscribe, vidimo se. Izvini, ali ne mogu da ti verujem. Kako sam dobro gledala? Dobro, iskreno, zbunjuješ me kada nešto radiš. Mislila sam da glumiš, aj čuti. Beži, Nađa! Tara, tara. Izvini, ali ne mogu da ti verujem. Pašla sam i da ti vrisnu. Hajde sad ti. Izvini, ali trenutno... Nađa, izvini, ali trenutno ne mogu da prihvatim tu obavezu. Čekaj, zapam, ispalo mi... Kikicu. Ajde. Nisam spremna za drugu vezu, ali dugu vezu. Slušaj, žao mi je, ali ja trenutno ne mogu da prihvatim tu obavezu. Ne možeš tako moraš tu, izvini. Pa to je bilo tužno, Anđela. Izvini. Pa nisam tužna, to je jednostavno. Pa trebaš da budeš, evo pretjerivanje. Ajde, tričaca. Izvini, ali trenutno stvarno ne mogu da prihvatim tu obavezu, razumi me. Trenutno samo želim da se zezam, pijem i izlazim sa svojim drugaricama. Trenutno samo želim da se zezam, pijem i izlazim sa tvojim drugaricama. Sa svojim drugaricama. Ajde. Trenutno samo želim da pijem, da izlazim, da se zabavljam. Samo želim da pijem, da se zabavljam i da izlazim sa svojim drugaricama i ne trebaš mi ti da mi stojiš na putu u tome. Opak mi je odpala kikica. Pustite. Nemoj da šuškaš. Mislim da nisam više zaljubljena, stvarno ne znam zašto. Besno. Šta da kažem? Pa preplašena sam bila. Besna si bila. Ne, bila sam preplašena. Šta da kažem? Ok, ne bi. Si normalna? Ne. Vidim. Ajde. Svašta. Bila sam mrtva pijena poljub... Eće. Bila sam mrtva pijena, jedina greška koju sam napravila je to što sam te poljubila. I sad treba da patim ceo život zbog toga. Ma kako da ne? Okej, treba mi malo vremena da budem sigurna da neću da nađem nikog boljeg od tebe, ali ukoliko ne nađem, bim, ti si tu. I onda, nije lepo. Pa ne razumim kako. Okej, ovako. Okej, treba mi malo vremena da budem sigurna da neću da nađem boljeg od tebe. I ako ne nađem boljeg, bim, vraćam te nazad. Okej, treba mi malo vremena da budem sigurna da neću da nađem boljeg od tebe. I ako ne nađem, bim, vraćam te nazad. Pauze, moraš da praviš prekratko je ovo, Nađa. Pauze moraš... Kako pauze? Okej, treba mi malo vremena da budem sigurna da neću da nađem boljeg od tebe. I ako ne nađem boljeg od tebe, bim, vraćam te nazad. Okej, treba mi malo vremena da budem sigurna da neću da nađem boljeg od tebe. I ako ne nađem, bim, vraćam te nazad. Uče, veštačke. E, pa šta da? Pa to kuši da se uneseš. Pa unela sam se. Nisi, nego veštačke podaneš. Pa da, to je moje unošenje. Sad će pokušati da živiš. To je moje unošenje. Unošenje. E, izgleda kako je neka balerina.
Jel imam ja opet posle nešto? Nemaš pojma da se ljubiš, svaki put mi izbalaviš, znači ugušim se, znači mogu da se, samo što se ne udavim. Ne, ne. Slušaj, stvarno nemaš pojma da se ljubiš, bljak, bljak, bljak.